Okej. Okay. Čujemo se. Vreme je da počnemo. Dobre, štoperice je tu, čak je i uključen ovaj put. Dakle, kao što ste primetili, iz energetske elektronike malo kasnim, zato što iz energetske elektronike dva malo žurim, jer sam se tamo nešto zaradio sa nečim što je možda moglo da bude i u energetskoj jedan, ali nije i ima razloga za to. Prema tome, sada naša tema je, a ovo piše, flyback, mislim da ovo piše loše, mislim da će ovo da piše bolje. Flyback jeste, konvertor sa dva prekidača. Dakle, ovo je flyback konvertor sa dva prekidača, naša sledeća tema. Jedna od tema koja se nije izučavala kad sam ja bio student, niti je tada bila bitna, međutim, sada je jednom postala fantastično bitna i to je jedan od vrlo meni često pravljenih i dragih konvertora. I sad prvo da vidimo šta su flyback mane. Glavna prednost mu je što je jednostavan, ali mana mu je, dakle mora da ima transformator, to je komplikacija, ali ako hoćete galvansko razdvajanje, morate da imate transformator, prema tome nemate izbor. Šta je mana? Prenapon na prekidaču. Zašto je to mana? Zato što ako ispravite mrežni napon, vi dobijete 325 V. 325 V, to je od 230 V RMS. Se dobija to. 313 V se dobijalo od 220 V efektivne vrednosti. Nekad bilo, sad je to 325 V, dakle dobijete 300 i nešto. Realno to je 350, odnosno 400. I ako imate prenapon na tom prekidaču, vrlo je u izgledu da će ovaj prekidač biti 1 kV. 1 kV prekidač ima lošije karakteristike ako je MOSFET, nego ako je do 500 V ili tako nešto, pa bi vam zgodno bilo da nema tog prenapona. To je jedna stvar. Ovo je inače česta aplikacija, ispravite mrežni napon, dobijete to što dobijete, treba da spustite neki 5 V. Kako ćete to da radite? Ako je snaga mala, najlakše sa flybackom. Ok. Prenapon na prekidaču. Druga stvar je snaber. Odnosno, problemi koji uzrokuju rasetnu induktivnost. To rasetnu induktivnost ne možete da ubijete. Ona je tu pa je tu. Da li postoji neka topologija koja je prirodno otpornija na prenapone koje uzrokuje, dodatne prenapone koje uzrokuje rasetnu induktivnost? Da li možemo nekako da napravimo nedisipativni snaber? Da ne moramo da se mučimo oko snabovanja sa nekim disipativnim snaberom koji ima neki otporničić koji će da disipira snag, energiju koja se u svakom periodu prekidanja akumulirala u rasetnoj induktivnosti. Odgovor je da postoji i to je flyback konvertor sa dva prekidača. Dakle, to je naša današnja tema. Nije današnja, makar za prvi čas je tema. I sad da vidimo kako to izgleda. Prvo, imate mrežni napon, evo ga ovde, ne mrežni napon, nego napon na pajanju VI. Dakle, to je često ispravljeni mrežni napon. Ok, to je to. Onda, šta ćemo da uradimo? Mi ćemo da napravimo jedan flyback, ali flyback će na primarnoj strani biti neobičan. Ovde će da bude jedna dioda koju ću da zovem D1. Ovde će da bude jedan prekidač koju ću da zovem S1. Taj prekidač S1 je jednim krajem vezan za masu, prema tome ne treba vam high side drive. Međutim, buy one, get one free. Imate još nešto što nikako nije free, a što zahteva i high side driver. To će biti drugi deo priče. A taj drugi deo priče, prvo sam skratio žicu, pa sad moram malo da je produžim, gledam minimalno koliko moram, je prekidač S2. Taj prekidač S2 nije vezan za masu, zato što je za masu vezana njegova antiredna dioda, koju ćemo da zovemo D2. Imamo ovde mesta D2. Ok, to je to. Dakle, ovaj S2 prekidač zahteva high side driver. Čitajte cena. Međutim, oni driveri koji sam vam pokazivao na demo driveri, Derivićevi, ima jedna kutija, ima druga kutija. Dakle, oni se sastoje iz dva drivera. Jedan je low side, low end, drugi je high side. Oni nekad znaju da budu kuplovani, nekad znaju da ne budu kuplovani. Dakle, jedan od ovih prekidača koji bi se lemio ovde je low end, low side, drugi je high side. Dakle, drajvovanje ovoga i drajvovanje ovoga obično ide u paketu. Mada ne mora da bude, može da bude samo high side driver čip. Dakle, to već možete da se snađete, zavisi od situacije, zavisi od toga šta vam je dostupno čipova koji se standardno proizvode. Ovo je prilično standardna aplikacija. Ok. I sad tu, u ovo što je neka frtalj mostna kombinacija, to ćemo da diskutujemo kasnije kad budemo pričali invertore,
ovde ćemo da stavimo primer transformatora. I ovde ću da stavim ono što sam označavao sa 1. To je to. Dakle, ja stavljam transformatorski primer u ovu čudnu strukturu. Ok? Vidjet ćete šta su prednosti toga. A sa druge strane, sekundar će da izgleda ovako. Ovde će da ide naš N. Ovde će da ide dioda koja neće imati indeks, vraća se samo N. Ovde će da ide kondenzator, po običaju, filterski, koji se zove C. I ovde će da bude i out. I out, a ovde će da bude plus minus V out. Ok, to je to. Sad, kao što vidite, komponent count je veći. Prvo imate još jedan prekidač. Taj prekidač, ne samo što je prekidač, nego zahteva i high side driver. S druge strane imate još dve diode, D1 i D2. Ovo niko ne želi, svi bi želi da budu bez toga. Međutim, pitanje je, da li ovo plus ovo, plus high side driver za ovo, plus ovo, daje više nego što košta, jer daje uklanjanje prenapona na prekidaču i uklanje snabera. Vidjet ćete kasnije kako. Dakle, pitanje je šta vas sam se više isplati. Da li da zakomplikujete šemu i da time rešite neke probleme, ili da imate jednostavniju šemu pa da rešavate probleme koje ona donosi. Ok. Prekidač S1 i S2 će biti istovremeno uključivani i oni će da deluju kao jedan prekidač. Dakle, oni kliknu ovaj kalem, na primjeru, na VI. Onda posle ih otpustite. Kad ih otpustite, kada ne bi bilo rasetnih induktivnosti, diode D1 i D2 ne bi radile ništa, i energija koja je smeštena u magnetizacijnoj induktivnosti bi se samo prebacila na sekundar. Ok, to je to. I onda posle toga radimo normalno kao najobičniji flyback. Ok, sad ćemo da uzmemo da razrešimo ovo kolo i da vidimo kako ono funkcioniše, koliki su naponi na prekidačima i šta su potencijalne prednosti. Prvo prednost već vidite. Koliki je maksimalan napon na S1? Pa ne ima. Zašto? Zato što ako bih hteo da postane veći, provešće dioda D1 i ograničit će napon na S1 na VI. Ista priča je sa S2. Dioda D2 mu ograničava napon na VI. Prema tome, napon, pre napona prekidaču ste već rešili. Kako, još uvek ne znate, ali imate vrlo jasno ograničenje da ne možete da prebacite napon VI na prekidačima. A prekoračenje napona, napona prekidaču iznad VI je bio potpuno normalna stvar kod običnog flybacka. Ok, idemo na posao. Ovde ću da nacrtam dijagrame, sad će biti muka, ovo će biti S1 i S2. To su prekidači koji se simfazno uključuju, dakle ovde je otprilike pola tabla. Ovde će mi biti dioda D1, a ta dioda D1 će da vodi isto kad i D2, pa ću ja da uštedim prostor, pa ću da nacrtam obe isto vreme, D1 i D2. Mi ih ne uključujemo, nego se ono uključe kad hoće da se uključe, ali istovremeno će se uključivati, verujte mi sada na reč, pa neću da crtam dva dijagrama. Ok. Onda šta imam dalje? Dalje imam najvažniji napon na napon u kolu, a to je napon na magnetizacijone induktivnosti, odnosno napon induktivnosti u kolu. Ta magnetizacijona induktivnost ne postoji. Ovde ja sad ucrtavam i ovde će biti Lm i struju magnetizacije i Lm ću da označim ovde. Dakle, to je modelovanje, to je model za fluksu i jezgru. Dakle, struja magnetizacijona induktivnosti vam predstavlja fluksu i jezgru. Suštinski ne postoji, fizički ne postoji izdvojena, ali je odličan model u duhu teorije električnih kola. Sveli ste problem fluksa u jezgru na problem jednog kalma, na struju jednog kalma. Ok. Dakle, zašto sam to crtao? Da bih ovde mogao da nacrtam VLM. To mi je jako važan napor i taj napor može da bude pozitivan i negativan. Onda će mi interesovati struja i Lm. E, onda imamo kvartet. Međutim, taj kvartet struja prekidača S1 i S2 će da bude isto. Pa ću ja onda to da nacrtam ovako. I S1 i S2. Ok? E sad, šta ću da uradim sa naponima? Napone neću da diskutujem sada, oni će da budu krajnje diskutabilni, pa će ovde biti VS1. I ovde će biti napon VS2. Šta ćemo da radimo sa njima, to ćemo da vidimo kasnije. Tu će biti muke i problema i teorije kola koje moramo da uvedemo ponovo u priču. I D1 i D2, mogu da ih nacrtam ovde. I D1 i D2. Onda šta još imamo? Imamo VD1, VD2.
VD1 i VD2. Ovo je radost za sebe, crtati ovako dola. E sad čekajte da vidim koliko sam uhvatio liniju. Jeste, kako tako ide. I time smo iscedili otprilike sve što smo imali na primarnoj strani. Eventualno možemo da označimo ovde struju i in, i nju ću da razmatram eventualno ako mi treba, ali za sada neću da je crtam. Što se tiče sekundarne strane, na sekundarnoj strani izvesno imam struju diode ID, koja mi je važna. Onda ću da imam struju kondenzatora IC, koju ću naravno da nacrtam na samom kraju. I da li mi treba još nešto, ne treba mi ništa, tamo imam dovoljno prostora da ovde napišem po neku jednačinicu. Ok, to je to. Dakle, označimo horizontalne ose. Ok, i sada izvučemo vertikalu. Ova vertikala će da bude na TS. I ovde će da piše TS. A ovde, na nešto ispod 0,5, a vidjet ćete kasnije zašto ispod 0,5, ja uvek crtam duty ratio da je ispod 0,5, zato što mi vrlo često i jeste ispod 0,5, a razlozi za to su potpuno različiti, ali su brojni. U različitim konverterima postoje različite ograničenja koje oslovljavaju da je duty ratio tanji od 0,5. I onda zbog toga sam iz navike uvek crtao da je DTS ispod 0,5. TS, dakle DTS, DTS, ovo je duty ratio ispod 0,5. Nema što. I sad kad smo ovde, šta imamo? Imamo prvo stanje prikidača S11-2. To je naš ćef, naša volja. Evo ga, označeno, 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 označeno. Diode D1, D2. Kad sam uključen i S1 i S2, da vidimo šta da pričamo o diodama, nema ništa. Dakle, ovo je kratak spoj dioda D1, zna se koliko je inverzno polarizan. Ups, upravo suprotno od ovoga što sam nacrtao. Hteo sam sada da nacrtam, evo vidite šta je, to je ono što sam rekao, fazno prednjačenje. Ja sam razmišljao o tome kako ću da vam nacrtam odmah napon na diodama, a crtao sam stanje dioda. Dakle, diode su inverzno polarisane. A sa kojim naponom su inverzno polarisane diode? Evo ih, VD1, VD2. Evo ga je napon na jedno, jede in, zato što je uključen prekidač S1. Evo ga je napon na drugoj, koji će takođe da bude da in. I tu je situacija potpuno čista. Znači, napon na magnetizacijom induktivnosti kad vode prekidači je očigledno VIN, i to smo završili. A struja magnetizacijom induktivnosti, e sad tu kod struje magnetizacijom induktivnosti moramo malo da diskutujemo i početni uslov, valjda ovaj flomaster još bolje piše. Dakle, ovde je I nula. Pretpostavio sam continuous conduction mode, dakle continuous conduction mode je podrazumevan. Zašto je podrazumevan? Zato što sam rekao da je onaj prethodni koji sam vam radio za flyback konverter poslednji discontinuous conduction mod koji ćemo raditi. Prema tome, ovo je u continuous conduction mod. Može da bude u discontinuous conduction modu, međutim ništa novo neće otkriti taj mod. Dakle, počinjem sa strujom I nula, vraćam se u struju I nula i to je ono što imamo od početnih uslova. Vaše. Vein je primenjen. Napun je pozitivan, struja kalema će da raste. Napon je konstantan, ima da raste linearno. Ovo mi je slučaj rezonanse, zato što imate pol u nuli i imate pobudu sa frekvencijom nula, dakle sa DC izvorom, i onda vam se javlja sekularni član ovo vreme koje raste. Toliko o tome da sekularni članovi i pogađanje rezonanse ne postoje u praksi. Evo primer kako postoje. Ok, to smo završili. Šta se je S1 i S2? Kad diode ne ode, struja magnetizacijom induktivnosti je struja prekidača. Pa i dovek, šta se događa sa transformatorom? Na transformatoru vam je, ja sam već to da napišem, Bog sve ti zna, napam, ajde da napišem naranđastim flomasterom, pa ću da brišem to, plus, minus, V, in, ovako. Dakle, plus dođe preko S2, minus dođe preko. I to znači da je sa plusom na tački, sa minusom na netački, N, V, in, O. Nekakav pozitivan napon V out, negativan napon na nodi, prema tome dioda D, nisam nacrtao stanje dioda D. Excuse me kids, zaboravio sam da nacrtam stanje dioda D, sad ćemo to da dopunimo ovde, dioda D. Ovde će da bude vreme T, čekajte, mogu da skratim malo tu taj diagram. To se uvek događa, uvek vam je opcija da li ćete da slušate predavanja koje su prepisane sa papira koji je optimizovan ili će da se događaju ovakve stvari da se to nešto ponekad zaboravi. Čekajte ovo da lepše uradim.
ne volim ovu tablu nikako jer sam video svoj snimak sa energetske 2 gde ja kako pišem to se ne vidi jer ja zaklanjam to. Dakle, što se događa sa diodom kad prekidači vode dioda D ne vodi? Ovde je vreme D. To je to. Možda će se pojavi još neki dijagram posle. Dakle, ova dioda D, njeno stanje bi trebalo ucrtati ovde, gde su obično stanja poluprovodničkih, prekidačkih, nelinarnih elementa. Međutim, makes no difference, dakle, vidjet ćete šta. Dakle, dioda ne vodi. Pošto dioda ne vodi, amper navojaka ovde nula. Amper navojaka i ovde mora da bude nula. Karakteristika, strujna jednačina karakteristika elementa i dioda transformatora. Prema tome, ostala je samo struja magnetizacijalna induktivnost. Dakle, PS 1 i 2 počnu se i nula, završavaju se i jedan. I ovo je prvi dijagram, kako to obično biva, koji ću završiti. Zašto? Zato što u ostatku periode prekidači su isključeni, pa je njihova struja jednaka nula. Dakle, evo ga ovde i nula i ovim je dijagram IS1 i IS2 završen. Ok. Napoj na prekidačima, VS1, VS2, mislim da je došlo vreme da se menjaju flomasteri kompletno. Dakle, VS1, kad vodi, je na nuli, kad vodi VS2, napojne njemu je na nula. ID1, ID2, to su diode koje ne vode. Dakle, njihove struje su na nuli. I ove šlajfe su završene. Šta se događa sa strujom diode? Dioda ne vodi, pa je njena struja nula. Kolika je struja prekidača? Struja prekidača je minus i out. Ja je ovde samo zapisujem. Mogao sam da nacrtam neku ravnu liniju, ali da zapišem ja za početak da bih posle nacrtao da liči na ono što se da se slaže sa ostalim slikama. Ok. I dakle, to je prvi segment. Dobro. I time smo završili crtanje prvog segmenta. Ja neću namjerno ovde da pišem nikakve jednačine. Sada mogu sam da pišem jednačine struje kalema, struje magnetizacijalne induktivnosti. Evo ovde da označim IC, međutim mislim da je to self-explanatory na kojoj strano ide struje diode kao što je uobičajeno, da ne zatrpavam sliku više nego što je neophodno. Ok. I sad dolazi ključni trenutak. To je trenutak istine koji zna da spali prekidače ako nemate snaber u običnom flybacku. Dakle, uzmete i isključite prekidač od flybacka, bam, odleti u vazduh prekidač. I to znate, on je čuveni problem logičkog zaključivanja čoveka u proizvodnji. Dakle, crkne prekidač, šta treba uraditi? Zameniti prekidač, zameniti prekidač, bam, crkne prekidač, baš ne valja li prekidači. Šta uradite? Pa zamenite prekidač. I tako se vrtite u petlji dok ne stane prekidača ili dok se neko ne seti kao hom, pa možda nije do prekidača problem. Dakle, pretpostavimo da je sve prošlo regulno. Isključili ste prekidača. Šta se događa? Struje ILM treba negde da nastavi da teče. Struje ILM je u tom trenutku na I1, nisam označio ovde. Mora da nastavi negde da teče. Jedna mogućnost je da ovde niste zalemili diodu. Ok, fair enough. Niste zalomili diodu, to jest ne vi, nego neko ko lemi to. Šta se desi? Ako imate običan flyback, niste zalomili diodu, bam, isprazni vam se kroz direktni impuls napona vaš magnetizacijalnu induktivnost u vaš prekidač, spali ga momentom. Naravno, šta, već sam pomenuo, zamenite prekidač. I tako menjate prekidače dok ne shvatite da zapravo problem nije u prekidaču, nego u tome da niste zalomili diodu. U ovom slučaju, ako niste zalomili diodu, šta će se desiti? Struja ILM se zatvori preko D1, D2 i vrati se nazad na regiju izvora. To je zapravo suština. Zato su stavljene diode D1 i D2. One vam istovremeno štite prekidače S1 i S2. One ih štite od prenapona. Ako imate rasipnu induktivnost, ta rasipna induktivnost će da se snabuje. Ona će da se isprazni kroz D1 i D2 i da se vrati energija nazad. Nema disipacije na ničem. I to je mnogo zgodna stvar. Naprimjer, ako ja treba podešavam snaber, ja tu moram sad da se mučim pa razmišljam, pa da li u ovom slučaju, da li u onom slučaju, za ovo opterećenje, za ono, ovde nema šta da razmišljam. Uzmem, polomim kako sam uključio, to radi i gotovo. Kraj, ide dalje. Dakle, to je to. Druga varijanta je, za sada smatram da je koeficijent sprege ovog transformatora 1, da nema rasipne induktivnosti. Očigledno ne želim da presipam iz šupljeg u prazno, da punim magnetizaciju pa da vraćam energiju nazad. Dakle, moj cilj je da prebacim energiju koja se akumulirala u magnetizacijalnoj induktivnosti, ono što je poraslo energija od I0 do I1, da izbacim nazad. Da bih izbacio nazad, treba napon koji se vraća na ovaj sekundar, to ćemo da vidimo šta je, da bude takav da ne vode diode D1 i D2. Jer diode D1 i D2 jedino što mogu da urade je da vam vrate energiju nazad u izvor za napajanje, a nije vam cilj da presipate, kažem, šupljeg u prazno. Dakle, ako one neće da vode, šta će da se desi u kolu? Gde je naravno flomaster? Struja magnetizacije mora negde da teče. Uđe u netačku.
Ako ulazi u netačku, negdje izlazi iz netačke, evo ovdje iz godnog mjesta da izlazi iz netačke. Ako izlazi iz netačke, mora da vodi dioda D1, dioda D bez indeksa. Ako ona vodi, plus minus V out vam dođe ovdje. V out podelite sa N, sa plusom na netački, plus na netački, minus na tački i ovdje vam dođe V out kroz N. I da ne bi vodile diode D1 i D2, vama mora V out kroz N, to će biti vrlo važan uslov, da bude manje od V-in. No kakvih će to posledica da dovede, vidjet ćete nešto kasnije. Dakle, to je V-out kroz N, koje je manje od V-in. Ok, super. Dobro. I šta će onda da vodi? Onda neće da vode diode D1 i D2. Pazite, vi ste zalemili diode D1 i D2 da one ne vodi nikad. Još ćemo se vratiti na to i vidjet ćete da je ovo kritični trenutak kada će malkice one da provedu da snabuju rasipnu induktivnost. Drugo, koliki je onda napon magnetizacijom induktivnosti? Pa evo ga ovdje, pogledajte, magnetizacija ide na ovu stranu, dakle minus V out kroz N. Evo ga ovdje napon, minus V out kroz N. E sad vi ste iskusni borci, pa pošto ste iskusni borci, vi znate da mora da se primjeni volt second balance na vaš kalor, dakle da u ustaljenom stanju to mora da važi. Što će reći da je ova površina jednaka ovoj površini. Hajde sad to da napišemo, ali to ne na formalan način. Koliko ovdje imam od površine? Imam d puta vi. To treba da bude jednako d prim v out kroz n. Ovako bih ja to napisao za one uobičajene računanja na salvetama i sličnim rekvizitima koji su priručni u kancelariji ili laboratoriji kada radite nekakav dizajn. Dakle, ovako bi bilo u praksi napisano, odnosno odmah biste izveli da je V out jednako N, D sa 1 minus D puta V in. To je to. Ajde sad, pošto još uvijek niste baš toliko iskusni borci, da vam napišem i kako bi formalno to bilo. D T S V in minus D prim T S minus je od ovog V out kroz N, V out kroz N, čekaj da ste imali plus, pa onda bude ovdje minus V out kroz N, da bude školski i jednako 0. Onda vam se TS i TS skrate, i dalje znate, dalje je matematika osnovne škole i dođete opet do istog zaključka. Dakle, ono što mi pravolinijski pišemo, znamo da će TS i TS da se skrate, napišete DD prim, napravite u normalizovanom vremenu jednačinu, ovo što je u minusu, odmah prebacite na desnu stranu, promijenite znak i to je to. Eto. Pošto važi volt second balance, vama je od struje do struje integral napona 0, prema tome integral napona po vremenu, evo nas, vratili smo se. To je to. I ovako izgleda vaša struja magnetizacijom induktivnosti, odnosno ovako izgleda vremenski dijagram fluksa u vašem jezgru, odnosno magnetske indukcije u jezgru, magnetskog stanja jezgra. Ok. VS1, VS2, dok god budem mogao da ćutim, ja ću da ćutim i neću da pričam o njima ništa. I sad da vidimo što se događa sa ID1 i D2. ID1 i D2 ne vode diode, tako, D1 i D2 se u redu ništa, nema struje. Naravno, kad imate komponentu kroz koju nikad ne teče struje, vi ste tempted da tu komponentu izbacite napolje. Međutim, još ćemo se vratiti i to ćemo se vratiti ovde, ja označam strelicom da slučajno ne zaboravim da se vratim. VD1, VD2, kao što rekao za VS1, VS2, isto ću da kažem za VD1 i VD2, neću diktiram dok god ne. Šta se događa sa strujom diode ID? Evo je ovdje ID, mada je jasno bilo D. Koliko imam amper na ovaj katu? N puta ID sa plusom koji ulazi u tačku. Ok. A ovdje imam struju koja izlazi iz tačke, znači bit će minus, 1 puta, zato što ovdje je 1 navojak, odnosno jedan normalizovan broj navojaka, i LM. Prema tome ID, dakle to je jednako 0, i ovo je karakteristika elementa idealnog transformatora. Prema tome, ID je jednako 1 kroz N i LM. Evo ga. I sad, ovde je I1 kroz N, a ovde će biti I0 kroz N. Mislim da je i ovaj flomaster odradio svoje. T
te iz toga verovatno došlo vreme da se, još da probamo ovaj, da vidimo da on može nešto da piše i onda radim kompletnu reviziju flomastera. Dakle, evo ga, diagram, i ovde je ponovo, dakle, ista visina, i nula kroz n. Evo, nije baš nacrtana kao ista, ali sad smo malo doradili da bude nalik na isto. Struja kondenzatora. Struja kondenzatora vam je ovde id minus i a. I sad, šta mi je još ostalo? I stanje diode, dioda D će dovodi, pošto je struja ide stalno provodna, stalno teče, zato što se nalazimo u continuous conduction modu. Dakle, ovde je dioda on, nula, ovde je off, ovde je on, ovde je off, ovde je off, ovde je off. Ok, to je to. Znači. E sad, gde smo sada? Nalazimo se na jednom malko nezgodnom mestu, a to nezgodno mesto je struja kondenzatora. Treba sada da nađem struju kondenzatora. Šta ja znam? Znam da je Kirchhoffov zakon za struje važeći na ovom mestu. Dakle, imam da je I D jednako I C plus I out. Odakle mi je I D srednje jednako I out? Što me jedino interesovalo, zato što je I C srednje jednako nuli, što znate po ampere second balansu. Dakle, ovde sam koristio volt second balans, ovde koristim ampere second balans. Super. Dakle, šta ja sam treba da uradim? Treba da nađem I C koje je jednako, aha, izračunam ga odavde, to je I D minus I out, a to je minus I D srednje. Ide, ide srednje, možemo otprilike da nacrtamo, dakle srednja vrednost gde bi bila, čekajte da promenim flomaster za nešto, neku miroljubivu boju. Dakle, ja sad treba ovde šac metodom da ocenim otprilike jedno površinu, ajde recimo da kažemo da ovako negde srednja vrednost, ovako, da kažemo da je tako, jer mi je tako zgodno da crtam između ostalog. I da vidimo šta će da bude. Ovde će da mi bude minus i out, evo da, to je minus i out, a onda ću ovde i ovde da izvučem tačke, to je to, i da kažem ovako, ovako, i ovo ovako, nije baš nacrtano vrhunski, ali nije ni daleko od istine, dakle ovde je minus i out, ovde je i nula minus i out, ovde je i jedan minus i out. I to je to. To je to. Ampere second balance kaže da ove dve površine moraju da budu jednake. Ok? Dobro, dobro, dobro. A moram li to na taj način da odredim? Pa možda mogu da kažem koliko ide srednje. Ide srednje mogu lako da izračunam. Koliko mi ide srednje? Dakle, ide srednje je jednako. 1 sa TS puta osnovica trapeza, to je D prim TS. TS i TS se skrate, to isto spada u nešto što nikad ja ne bih pisao sam, nego bih napisao D prim puta. Srednja linija, dakle, to je jedna polovina, dakle, to će biti i 0 plus i 1 sa 2n. Dakle, to je to. Odakle dobijem da je i out jednako d prim i 0 plus i 1 sa 2n. To je izlazna struja. Dobro, da vidimo šta je sad sa ulaznom strujom i in. Šta je i in? I s1 i s2, to je isto što je i in. Dakle, i in je jednako i s1, što je jednako i s2. Ovo pod pretpostavkom da je L sigma jednako 0. Dakle, to sam razmatrao taj slučaj, da je koeficijent sprege idealno. Onda, koliko mi je veliko i in? Veliko i in je i in srednje, što je jednako i s, evo ih kako izgledaju. Dakle, to je jednako. 1 sa ts, da napišem ponovo, puta d ts, ts i ts se skrate, to je ono što sam već malo pre rekao, puta srednja linija, a to je i 0 plus 1, i 0 plus i 1 sa 2. Što je jednako? Što je jednako d i 0 plus i 1 sa 2. Ovde je zgodna jedna stvar, da ne pišem ovo i 0 plus i 1 sa 2. Šta je to i 0 plus i 1 sa 2? To je srednja vrednost i ln, dakle i ln ću da definišem kao i0 plus i1 sa 2. Evo. I sad malo matematike. Kaže i in je jednako d puta i ln. A i out
je jednako D prim kroz 2, ne kroz 2, nego kroz n, puta i ln. Naravno, znate što je sledeći korak, da eliminišete i ln. Prema tome, i out kroz i in je jednako. Uzmete pa podelite, pa će u tom deljenju da vam se skrati i ln, pa će od ovoga da vam ostane D prim kroz nt, i odatle dobijete da vam je i in jednako, i in će da bude jednako nd, čekaj ovako, da malo to lepše napišem, neka bude n, pa će onda da bude d sa 1 minus d puta i out. Koliko je v out? Evo je v out. Ajde sad da odradimo još jednu rutinsku stvar koju ste očekivali da će da se desi. Kaže ovako, v in je jednako v in i in, što je jednako n d sa 1 minus d i out v in. Pa ćemo sada da grupišemo ovako, što je jednako i out v out, što je jednako v out. Prema tome, p in je jednako p out, odnosno koeficijent korisnog dejstva je 100%, što smo i očekivali. Ove načine su potpuno iste kao i kod običnog flapjaka. Ok, dakle i tu prljavštinu smo završili sad. I sad je ostalo da uradimo nešto što je čisto, ne, nije. Nešto što uopšte nije čisto, nego što je sad bitno, što je nova stvar. Dakle, ovo sve do sada ste već videli, ovo je bio čas vežbe. Sada treba da razrešimo pitanje šta se događa sa naponima VS1, VS2, čekajte da ih ja označim, nekim flomasterom, ovde plus minus VS1, plus minus VD1, plus minus VS2, plus minus VD2. Dakle, šta nam je ostalo pod znakom pitanja? VS1, VS2, VD1, VD2. Ok, to je to. Kakva je situacija u kolu? Situacija u kolu je takva da ja mislim da mogu da uradim sitnu pokvarenost. Ne, neću da radim sitnu pokvarenost, nego ću da vam nacrtam ekvivalentnu šemu. Zato što moram snaber posle da vam adresiram. Zato ću ovo, jer ste prepisali sve što vas interesuje, a i da niste prepisali, možete da zaustavite sliku, pa onda da se vrtite dalje po njoj. Baš se vidi da je krpa prlja. Evo, ako zaustavljate sliku da uzmem čistu krpu, da izgleda lepše. Dakle, evo ga. Čudo hemije i sintetike, vidite kako se lepo tope slova i nestaju. Sad ćemo da uzmemo prljavu krpu. Šta je sad problem? Problem je u tome da nađemo te napone. I sad vi se pitate, za čemu sad problem da odredim napone, to ste učili na teoriji kola i na osnovama elektrotehnike. Pa baš u tome što ste učili jeste problem, sad ćete da vidite. Ne kažem da je bolje da niste učili, ali neću da. Dakle, evo se. Obrisam ovo. Šta je sad moj problem? Moj problem je da nađem šta se događa kada ne vodi dioda, ne vodi prekidač, ne vodi ovo, ne vodi ovo. Dakle, ne vode prekidač, ne vode dioda. Znam da mi je napon, ajde nacrtamo šta imam od kola. Ovde imam VIN. Neprovodne elemente neću da crtam. Dakle, ovde je otvoreno, pa ovde, pa je ovde otvoreno. Pa je ovde otvoreno, pa je ovde otvoreno. Ovo su zemljene. Aha, super. Šta imam dalje? Znam da mi je ovde napon V out kroz N. Ja ću da uzmem, pa ću taj napon da zamenim s idealnim naponskim izvorom V out kroz N. Teorema kompenzacije s osnova elektrotehnike ili nečega, ili teorija kola, ili sasvim svijetom. Dakle, znam koliko je napon, iščupam to što je pravilo taj napon, stavim idealni naponski izvor tog napona i dobijem isto rešenje. Dobro. I što imam dalje, imam ovde da vodi, dakle nemam nikakvih problema, ovde će da mi bude napon plus V out, ili tako, teorema kompenzacije koja će da dovede do problema, ovde imam kondenzator i ovde imam strujni izvor, ili tako, strujni izvor, struje i out, i ovde će da mi bude kondenzator. Ok, to je to, i ovde naravno imam plus minus V out. Ovde sam samo stavio napon V out jer bi glupo bilo da crtam transformator koji nema primar.
Dakle, zbog toga sam V-out i V-out kroz N stavio, zamenio sam. Ništa se ne događa značajno u kolu, nikakvih problema nema. Dakle, evo ga kondenzator, taj kondenzator zapravo drži taj napon V-out, pa u suštini, teorijski bi bilo da imate paralelno vezane dva naponska izvora idealna. Ako bi tako bilo, onda biste imali beskonačno mnogo rješenja u kolu, ali da ne ulazim sada još u te detalje, to bi se zakomplikovalo do beskraja. Da bi onda bilo pitanje, a odakle potiče ovo i tako. Ono što mene ne interesuje, to je desni deo šeme. Zato se ga nikad nisam ranije crtao, pa sam ga nacrtao sad ovako. Ono što mene interesuje je primarni deo šeme, jer sam ovde sve odredio. A na tom primarnom delu imam ovde plus minus štap VD1. Ovde imam plus minus VS1. Ovde imam plus minus VS2. I ovde imam plus minus VD2. Ok, to je to. Ja imam četiri nepoznate. Ja treba da odredim te četiri nepoznate. Za to su mi potrebne četiri inače. Ono što želim da vam skrenem pažnju sada, kakav je graf ovog kola? Jedna celina, druga celina i treća celina. Dakle, vi vrlo jasno imate izdvojene tri celine. Ovu celinu, ovu celinu i ovu celinu. Dakle, vama se graf mreže raspao na tri subgrafa. To znači da će vama rank matrice incidencije za ovakvo kolo biti deficient by 2, zato što imate raspad na tri podkola. I ovo kolo, po teoriji kola, nije dobro definisano. Ako ima rešenje, imaće beskonačno mnogo rešenja. E sad ćemo da nađemo baš tih beskonačno mnogo rešenja, da vidimo šta se tu događa i šta su nam ograničenja. Ono što me ne interesuje mi desni deo kola. Pošto me desni deo kola ne interesuje, ja ću njega da odrišim, da bih imao da ga pišem. Moje četiri je značajne da odrizim moje četiri napane. Ok? To je to. Kolo je raspadnuto, neću sada ništa tu da brišem, jer ako mi brišem, napravit ću još veću štetu. I da vidimo šta imamo. Imamo prvo po ovoj vertikali. VS1 plus VD1 jednako VIN. Po ovoj vertikali VS2 plus VD2 je jednako VIN. Onda šta još imamo? Imamo da je VD1 ili tako plus, pardon, VD2 plus VD1, to će biti isto što i VD1 plus VD2 jednako. Kad na to dodate još V-out kroz N, dobijete V-in. Znači, to će biti V-in minus V-out kroz N. I što još imamo? Imamo još jednu petlju, ovakvu, koju možemo da provučemo, gde kažemo da je VS1 plus VS2 jednako. VS1 plus VS2 je jednako čemu? Dakle, VS1 plus VS2, ovo uzmemo koje izmestimo desno, to će biti V-in plus V out kroz E. Super. Ili imamo četiri jednačine, imamo četiri jednačine. Ili imamo četiri nepoznate, imamo četiri nepoznate. Da li je ovo sve što ste mogli da uradite, sve što ste mogli da kažete u ovom kolu? Uglavnom da. Možda ćete da se pitate da li možda postoji neka kontura koja će vam nešto više reći. Nikakav problem. Označite ovaj čvor sa 1, označite ovaj čvor sa 2, označite ovaj čvor sa 3, a ovo dole na masivni čvor na ovo. I uzmite i napišite Kirchhoffove zakone za napone. Kada napišete Kirchhoffove zakone za napone, koje treba da rešite, dobit ćete koliko je VD1, VS1 i onda treba da eliminišete potencijale čvora. Dobit ćete malo veći sistem, a detalji oko toga se uče u teoriji kola i onda posle ponovo na energetskoj elektronici 2, ako vam nije bilo jasno u teoriji kola. Dakle, možete po potencijalima čvorova, ako nekog to interesuje, neka mi pošalje mail, pa ću da napravim dodatnu neku priču ili da vam napišem kako se preko potencijala čvorova dobiju sve moguće konture koje će da vam objasne šta se događa u ovom kolu. Jer mi rešavamo zapravo ovo kolo, koje ima dva naponska izvora, koje ima tri čvora i interesuje nas četiri napona. Šta je problem? Problem je što ovaj sistem ima beskonačno mnogo rešenja. Kako ćemo to da znamo? Pa evo ovako. Kažete, prvo napravite sistemsku matricu. Ta sistemska matrica će da ima ovde VS1, VS2, VD1, VD2. Okay. A ovde ćemo sa desne strane u right hand side vektoru da imamo VIN, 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 minus VOUT kroz N
i ovde V in plus V out kroz E. U ovom right hand side vektoru sam i mogao da pogrešim, jer to što se nalazi u njemu će da mi rešava pitanje da li ima beskonačno mnogo rešenja ili nema rešenja uopšte. A ovde, gde hoću da vam pokažem da ne postoji jednoznačno rešenje, ne smem da pogrešim. Dakle, Vs1, 1, Vs2, 0, 1, 0. Onda 0, 1, 0, 1. Onda VD1, VD2, 1, 1, 0, 0, ovo podsjeća na osnove računarske tehnike, VS1, VS2, 1, 1, 0, 0. Ok, to je to. Ovo je sistemska matrica. I šta ćemo da uradimo sa tom sistemskom matricom? Sa tom sistemskom matricom ćemo sada da uradimo nešto što ja nisam predvideo scenarijom, a to je da ja pokrenem oktev, evo ga oktev, i sad kažem ovako, ne. Mogu da se prebacim sada na ekran da vidite šta radi ekran i na tom ekranu će se nalazi ovo. I kažemo Octave i to naravno command line interface. Zato što sam ja stariji čovjek. Sistemska matrica, kako ćemo da zovemo A, da budemo intuitivni, i ta matrica A će biti 1. Sve dobro. Sad ja uzmem i kucam. Treba neko mi diktira. 1, 0, 1, 0. 1, 0, 1, 0. Zašto ovo radim? Zato što tako bi ja uradio to u praksi. 0, 1, 0, 1. 0, 1, 0, 1. Ja se sad okrećem povremeno, što ne možete da vidite, da gledam šta sam napisao. 0, 0, 1, 1. 0, 0, 1, 1. Vrste mogu da permutujem i onda 1, 1, 0, 0. I to je kraj matrice A. Dobre, to je to. To je ta matrica A. Šta mene sad interesuje? Mene interesuje rank od A. 3. Šta to znači? To znači da je determinanta od A jednaka nuli. Ali ne samo što je jednaka nuli, nego vam kaže koliko možete da izrazite promenljivih u funkciji one koja je ostala. Tako je ostala je 4 minus 3, to je 1. Odnosno, možete da uradite ono što se uči na energijskoj 2, R ref od A, bam, 1, 1, 1, 1. Pogledajte ovo. Ovo vam objašnjava puno. To vam kaže šta možete da izrazite preko čega? Dakle, možete jednu variable da izmislite kao dummy variable i onda će vam biti preko nje izražene preostale tri. Ok? E sad, bilo bi prava stvar da sam ja ubacio i v in i v out kroz n, međutim, to bi već bilo too much kada bih ja, mogu sam i to da uradim. Mogu sam i to da uradim. Prosto ne znam, šta kaže vreme? Samo da vidim. 38 minuta. Može. Može. Ajde ovako. Gde je matrica A? Ajde da je ukucamo ponovno. Dakle, šta ću sad da uradim? Ja ću da uradim sledeću stvar. Uneću i matricu sa, i sa desne strane šta imam. I onda ću da dobijem matricu B, koja će da bude jednaka. Evo sad vam neće biti jasno, izvinjavam se, ali ajde da probamo. 1, 0, 1, 0. I onda gde imam, imam tamo V in, to je 1, a kod V out kroz N nemam ništa, to će biti 0. Pa ide sledeće. 0, 1, 0, 1, je tako bilo. I sad šta imam? V in, V in imam kod svih i imam 0. 1, 0. 0 mi množi V out kroz N. Vaše. I onda ide sledeće, to je bilo šta? 0, 0, 0, 0, 1, 1. I onda sa čim množim v in sa 1, a v out sa n sa minus 1. Znači 1, minus 1. Pa onda ide, to ću da vam dopunim. 1, 1, 0, 0, 1 ide i ovde će biti još 1 plus 1 i to je kraj matrice B. Bam, to je to. Super. Super. To je to. I sad što ću da uradim r ref od matrice B. Reduce draw echelon form. Zašto sam ovo radio, to je ovaj poslednji red. Pogledajte. U tom poslednjem redu su sve nule. To će reći da po Kronecker-Capellijevoj teoremi imate beskonačno mnogo rešenja. Zato što vam je poslednje jednačina nula je jednaka nula. I onda ovde imate tri promenljive, to su Vs1, Vs2 i Vd1 koji su izraženi u funkciji drugi. Ajde vidimo šta ćemo da vidimo sa tim. Ajde da se ja prebacim ponovo na kameru. Sad je vreme da vam objasnim šta sam ja malo pre radio.
Dakle, malo pre sam radio gde mi je flomaster. Flomaster je flomaster, gde si? Evo ga. Ja sam ovaj right hand side vector malo prepevao. Ja sam ga prepevao tako, sjetite se šta sam ovde uradio. E pa to isto ću da uradim ovde. Samo što ću da množim sa V in i sa V out kroz M. A onda će mi biti ta matrica 1, 0, 1, 0, 1, minus 1, 1, 1. To je to što sam ja radio ranije. I onda sam radio Gaussovu eliminaciju. I ta Gaussova eliminacija mi je rekla sledeće. Ta Gaussova eliminacija mi je rekla da ja jednu promenljivu mogu da izmislim kako ja hoću. I ta Gaussova eliminacija mi je svela sistem sa onim reduced row echelon form na nešto da je jednako right hand side vector. Evo sad ću da završim, nemojte da se sekirate, već vrlo brzo se vidi taj. Ali mislim da je ovo prilično važno da se ne uplašite kada imate kola koji imaju beskonačno mnogo rešenja. Kola koji imaju beskonačno mnogo rešenja, koliko god izgledala vama idiotska i nebitna, ono su u praksi najvažnije. I njih u energetskoj elektronici imate koliko god hoćete. Svako galvansko razdvajanje vam je to. I šta je reklo rešenje? Rešenje je reklo ovako, da imam da je VS1 jednako, VS1 jednako, VS2 jednako, VD1 jednako i VD2 ću da prebacim na desnu stranu. Ajde vidimo šta će to da bude. Reduced row echelon form kaže sledeće. Ekran i sad ću da vratim, aha, kaže ovako. Dobro, poslednji red mi ne znači ništa. VD2 ću da prebacim na desnu stranu. Dakle, imam 0 pa 1. To 1 će da bude jedinica što je množila V out kroz N. Znači, bit će ovde V out kroz N. Ovde sad ćete samo da vidim gde još imam to. Ovde imam V in, V in minus V out kroz N. V in. I ovde imam V in minus V out kroz N. To se vidi iz matrice koja je right hand side. Dakle, prvo nema V in, pa onda dva puta imam V in, pa onda imam još jednu minus V out kroz N i sad treba da sredim VD2. Prebacim ga na desnu stranu, ovde će biti plus VD2, ovde će biti, mislim da je minus, čekajte sad da se ja vratim nazad. Ne, ovde nema, je li tako? Nema i ovde će biti još jednu min... Aha, ne, pardon, pardon, mora da ima svuda. Dakle, ovde će da bude minus i minus. Evo ovako, minus VD2, minus VD2 i ovde će da bude minus VD2. Dakle, ovaj sistem jednačina se Gaussovom eliminacijom može svesti na ovo. Prebacio sam VD2 na desnu stranu. Dakle, ja VD2 mogu da izmislim kako ja hoću. Vraćamo se na kameru. Dakle, ja VD2, ovo možda režijski nije bilo zgodno, bilo bi zgodnije da je postojao neko ko će da prebacuje kameru. Dakle, ja VD2 mogu da izaberem kako hoću da dobijem VS1, VS, VS2, VD1, VD2. Ok, to je to. Cute. Međutim, ovo što izgleda da je cute, uopšte nije cute. Zašto nije cute? Zato što beskonačno mnogo rešenja. Šta ćete da uzmete ovde da nacrtate nešto? Ne. Vi morate da uzmete, ne morate ništa da uzmete. Dakle, ovo u knjizi, da pišete knjigu, nećete ni da pomenete. To neće da se vidi u knjizi. To niko neće. Samo će da nestane ovaj dijagram i nikak neće ocrtati. Šta možete da uradite? Kažete ovako, iz razloga simetrije VD1 jednako VD2. Ako je to tako, onda pređe ovo na drugu stranu, pa dobijete da je VD1 jednako 1 polovina V in minus V out kroz N. S druge strane dobijete da vam je VD2 isto to, tako VD1, to isto je VD2. A šta će da bude sa VS1 i VS2? Oni će opet da ispadnu isti i VS1 će da bude jednako VS2, što će da bude jednako čemu? VS1, VS2, oni su recimo V out kroz N plus VD2. V out kroz N, ovde je minus jedna polovina, znači to će biti jedna polovina od V in plus V out kroz N. I nećete verovati, mi dobismo tačno rešenje. Dakle, ovo rešenje je tačno rešenje uz jednu pretpostavku koja je naravno potpuno neosnovana, to je da VD1 jednako VD2. Zašto je to uvedeno kao pretpostavka da bih od beskonačno mnogo rešenja dobio jedno rešenje koje mogu da nacrtam? I to je to. A, šta mora da važi?
Sećate se narandžastog ograničenja. Narandžasto ograničenje ću sada narandžasto da uravim i to dva puta. V out kroz n je manje od vin. Ako je to tako, v out kroz n je manje od vin, vd1 vam je sigurno nešto što je pozitivno. Dakle, to je ono što nam treba. Isto tako, to će biti manje od vin, pa će nam vs1 i vs2 zaista upasti u zonu između nule i vin. Dakle, sve je potpuno u redu. Šta uzmete i uradite u ovom slučaju? Uzmete i kažete ovako, aha, dobro. Ima VS1, ima VS2. Ovo mi je gornja granica, ta gornja granica je VIN. VS2, gornja granica je VIN. E sad, šta ćemo da uradimo? Skinut ćemo V out kroz N, pa jedna polovina, a ne, dodat ćemo V out kroz N na pola od toga. Dakle, pola od toga, pa dodamo kao, recimo, nek bude ovdje. Pa ćemo na isto to da stavimo VS1. To otprilike na 3 četvrtine. Pa ćemo VD1 otprilike da stavimo na 1 četvrtinu, pa ćemo VD2 otprilike da stavimo na 1 četvrtinu. Tako. I sada da završimo ove dijagrame, evo ih dijagrame, onda ovoj dijagram. I još jedan dijagram je ostao ovde. Evo ga. E, pop, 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 1, 2, 3, e, mi smo ovo završili. Ovo mi nervira me što ne vidite ništa šta crtam od mene koji crtam. I to je to. E sad ovako, doznačimo, ovi VD-ovi, ovo će da bude jednačina A. VD1, VD2, dakle to je A. Ovo je A. A ovo će biti jednačina B koja daje VS-ovi. B, B. Mislim da sam ovo na brzinu uradio i ofrljio u vašim skriptama, zato sam ovde sad uradio to detaljnije. To je da sam napisao nešto što se ne odnosi na flyback, nego što se odnosi na forward. I to je naravno uvek ostalo za neko bolje vreme da se popravi, ono nikad ne dolazi ove godine, snimam predavanja, pa verovatno neću napisati novi flyback. What is my point? Ovo ovde što vidite vam je vrlo nesigurno. Dakle, apsolutno nije sigurno da ćete ovo da vidite, nego ćete da dobijete nešto što je u zoni između V, IN i 0. Isto tako ćete da dobijete za VS2, isto tako ćete da dobijete ovde, isto tako ćete da dobijete ovde. Zašto? Zato što kolo ima raspadnut graf i od parazitnih elemenata će da zavise tačno koliki su napori. Ono što je važno da znate to je da imate samo jedan stepen slobode. Jednu od ovih nepoznatih, pošto je rang 3, možete da izmislite kako vama ćef i onda će vam ona odrediti sve ostalo. Međutim, ni tu ne možete da izmislite kako vama ćef. Zašto? Zato što ako izmislite da je V2 1 GV, nešto će da bude sporno. Dakle, VS1 će dobro da bude inverzno polarisan. Međutim, ovo VS2 ovde će da vam nastane problem, imat ćete negativan napon na diodi, odnosno dioda će da provede ovo drugo. Dakle, za VD2 postoje ograničenja. Kolika su ta ograničenja, da ne preterujem na ovom času, pauza da se malo i ja odmorim. Ajde. Ajmo, ugasio se monitor. Excuse me kids. E, dobro, makar je bio ekran. Važi,